saslušajmo priču našeg star menadžera Radeta Mihajlovića iz Bora. Da li se čujemo, Rade? Da se čujemo, tako. Čujemo, dobro. Jesmo na istoj, nadmorskoj visini sad? Nisam, ja sam na većoj, pošto je Bor na većoj visini nadmorskoj. Aha, dobro, onda dobro. Reci nam, Rade, čemu si se ti najviše obradovao od kada si sa nama u Kaliviti? I čega si se najviše uplašio? Pa moram da kažem da i pored toga što su se kasnije dešavali u tih 14-15 meseci veći nivoj u Kaliviti, najradosniji dan i trenutno, kako ja vidim, najveći uspeh lični je bio Palma menadžerski nivo. Znači, tamo avgust 2019. godine, posle skoro 5 godina bivanja na 15%, u kući već postojala jedna šala gde su moje devojke iz kuće stalno pričale kad tata bude bio 18%, ta će da bude nešto što u prevodu značilo nikad to neće da se desi, pošto tata nikada neće da bude 18%. I onda je došao taj avgust 19. godine, celog meseca sam bio na godišnjem odmoru, bili smo u Gamzigradskoj banji, ja sam pričao na jednom od seminara gde smo radili neverovatnu pričali s pacijentima koji su dolazili u rehabilitacioni centar u Gamzigradskoj banji, znači stotine ljudi. To je preporuka preparata izuzetno uspela, krenuli su bodovi da se nižu. Onda smo se silom prilika vratili u Bor, stvarno su krenuli intenzivne prezentacije, kućne prezentacije. I onda je došao 30. avgust, petak, zadnji radni dan u mesecu. Dan pre toga je bilo nekih 83.000 bonus poena koje u Kaliviti zna šta to znači i nešto malo pendinga, ja sam već digao ruke da bi sutradan u pola 11 moje dve devojke odavde iz Bora, Marija i Višnja, zvale i rekle, pa vi ste Palm. Nekih pola sata kasnije moji viši sponzori, doktorka Irena, general Stepić, kasnije naš direktor Tibor, i ja postadoh Palma, znači nešto se skupilo u tom trenutku i to mi je, kažem, bez obzira na neke kasnije nivoje, to mi je najsrećniji događaj u Kaliviti do sada. Mnogo toga što se skupilo godinama, kažem, skoro 5 godina sam bio na 15%, eto, preskočio 18% u jednom mesecu i došao do 21%, jednostavno taj dan do sada smatram nekako najznačajnijim i najlepšim u Kaliviti. Čovjek prosto ne zna šta da radi. To popodne smo morali na jedan 18. rođendan unuka naših kumova i ostavili smo malu proslavu za subotu popodne. Tako da taj 30. avgust 2019. godine smatram jednim od lepših dana u životu, ali do sada najlepšim danom u Kaliviti i najlepšim događajem. Je li ima nešto čega si se uplašio tokom dana kroz ove godine? Da li je bio neki moment? Reći vam sada nešto što ne bi pričao nikad u nekoj velikoj sali, ovdje nas ima malo više od 100 i ovo je sada jedna jako teška priča, da ne upotrebim neki drugi izraz. Znači, 30. avgust, veče, mi sutra uveče idemo sa doktorom Stepićem i Višnjom na promociju Kalivite u Kučevo, rano ujutru, negde oko 8 smo trebali da krenemo, Kučevo je daleko od Bora u Homoljskim planinama. Vraćamo se sa tog rođendana na koji sam malo pre pomenuo. Ujutru u 6 zvoni telefon. Moj brat koji je te ponoći stigao u Bor i spavao kod našeg oca, javlja da je ocu jako loše. Jako loše. Vesna i ja, znate Vesnu svi koji ste u Kaliviti, pretrčavamo stanje tu blizu preko puta. Edem pluća, ivica, strašno, stavljamo oca u kola naša, nema vremena za hitnu pomoć, odlazimo u bolnicu, doktorka koja gore kaže ono što smo i mi rekli, pitanje je bilo minuta života i smrti, stavljamo oca na intenzivnu negu, ja sebe smatram nekim profesionalcem, pa ne mogu da odbijem ono što smo dogovorili sa mnogo ljudi u Kučevu, ja u 8 krećem za Kučevo, tata ostaje ovde u sigurnim rukama, to je Vesna, to je moj brat, to je bolnica. Vraćamo se oko 2, situacija što se pluća tiče
nekako vratilo u normalu, međutim, mnoge druge stvari, počeši od psihe pa do eden pluća, znači da nema dovoljno kiselnika u organizmu, znači nema ga ni u mozgu. To ima neke svoje posledice. Skratit ću maksimalno, neke stvari nisu zapričane. U svakom slučaju, tata biva nekih 7 dana na intenzivnoj nezi, pošto više nema potrebe za kardiovaskularnim lečenjem, prebacuju u drugu posebnu sobu, stanje iz dana u dan biva sve gore i gore i dolazim do trenutka gde mene načelnica tog odeljenja, koju izuzetno cenim jer nam je porodično jako mnogo toga pomogla i uradila, kaže tvoj otac ima još 7 do 10 dana. Ti znaš šta to znači, samo zbog tebe držimo ga ovde, inače to nije običaj. Ja dolazim kući i opet ću da skratim maksimalnu priču, donosimo porodičnu odluku iza koje stojim ja na kraju za javnost, za porodicu, familiju i za sve ostale, da tatu izvodimo iz bolnice. Može, kaže, ali u svoj potpis. E, te noći kada ujutru izvodimo tatu iz bolnice uz potpis i svi predviđaju tih, nije više 7 do 10, nego 5 do 7 dana, tog dana te večeri zove cela familija, cela porodica, kumovi, prijatelji, telefon non stop zvoni i svi mi kažu, pošto ja celu odluku prepisujem sebi, ja koju nisam sam odneo, da li si ti normalan? Ti ćeš te neke vaše preparate, kakvi god da su, da protiv onog što rade gore u bolnici, spasit će čoveka. Te noći, ti 24 sata je nešto najteže i najstrašnije što sam i negde nešto gde sam se najviše uplašio od kada radim kalivitu. Jel sam rešio da kalivitu pretpostavim onome što zovemo zvanična medicina. Svesno, to bi uradio i dan danas. Sutra sledi taj potpis, izvođenje iz bolnice, čovjek se vraća u stan gde je živo 40 godina, nesvestan, ne zna gde je, ja kažem, od ovih nekoliko dana i ja ću da vodim računa o njemu, jer to je užasna situacija, ne do Bog što se kaže. Reću vam samo sledeće. Krenuli su neki preparati, krenuli su neke priče, ja sam spavao u susednoj sobi, iz dana u dan je situacija bila sve manje teška. Četvrto jutro čujem nešto, i zatičem oca kako kuva kafu. I od tog dana kao da ničeg nije bilo. Svi ćute, svi ne mogu da veruju, svi kažu preterivali ste, pa to je nemoguće, ono stvari nije mu bilo ništa. Kad od petog dana već su dolazili familija, svi oni malo prepomenuti, razgovor je tekao kao da problema i ničega nije bilo. Ono što je meni bilo najpozitivnije u svemu, celoj toj priči, da kad smo 20 dana kasnije otišli na kontrolu na odeljenje, svi oni doktori, sestre, osoblje koji su jedva čekali da pacijent koji se ponašao krajnje problematično i bio na izdisaju, kada se moj otac pojavio, kako se uvek pojavio, s kravatom, belom košuljom, odelom, niko nije verovao da je to on. Ja sam danima morao da prepričavam priču i da pričam šta se u stvari dešavalo. Evo sada sam zbog toga što nas je samo 120-30 ispričao, tu priču nikad ne bi pričao. Znači, ta noć o kojoj sam malo pre rekao je nešto najteže, najstrašnije i sa najviše straha od kad sam u kalivitu. U svakom slučaju, ta priča se jako dobro završila. Rade, hvala puno na ovoj dirljivoj priči i što si imao poverenja u nas, ovu malu zajednicu, da to podeliš sa nama. Jeste, mi na putu uvek imamo i lepe i nekad manje lepe i teške trenutke, tako da hvala što si to podelio sa nama.